Halo. Halo. Halo, ko je? Ćao. Bane. Kako? Bane. Dane. Jasno. Bane. Da, da. Gane. Bane. šalim se, Bane, šta ti je? Bane, reci mi, gdje ste išao na more? Si išao uopšte negdje na more? Bio sam nešto kad... Ja imam dobru priču, znači, devojka, ja sam se vraćao negdje, bilo možda 6-7, znači, preveče idemo magistralom, vozimo, ono, i sad ja gledam pravo tamo, moj devojka kaže, vidi ga Dragan Nikolić ovdje pored, znači, kao da smo prošli pored nje. Rekao, ko bre? Kaže, Dragan Nikolić glumac, kaže, gura kolica sa peskom. Kaže, aj bre, ne seri bre, Dragan Nikolić u sred ove, u koje... Da, okej, okay, okej. Okay. ...s peskom nas u 7 uveč. Kaže, ozbiljno bre, rekao, daj bre, ajde, pusti bre, kaže Dragan. I dođemo mi sada tamo, znači, ono, smestimo se tamo, ono, sedmom večerom, mi se osedimo na terasi, ovako šetalište, razumem. Ja ovako jedem, pojedem glavu, vidim Dragan Nikolić. Ko, prodaj tegle s peskom, sad. Ja kažem, Dragan Nikolić, ono stvarno čovjek bio, tu je kupio kuću, on valjda kupio pre ne znam koliko godina, i čovjek je išao ladnom magistralom, gurao kolica puna peska. Kakav kraj. To možda nije bio pesak, to je bila Milena Dravić, znaš. Ili kafa. Ja sam napljuo svoju devojku, rekao, beži bre, haluciraš, jes, baš ti najbolje Dragan Nikolić, sad ovaj gura kolica puna peska na sve. I ispljuo devojku, razumiješ? Dobro, da, pa eto, kriza ne je udarila sa svih strana i gaga sam vuče kolica. Hvala ti puno. Deva čemu. Ajde, čujemo se, ćao.